I pozdrav ljudi, došli u novi klip na našem kanalu. Sa vama je Srpski Gamer i danas igramo GTA 5. Tako da ajmo odmah krenemo, znači bit ćemo u Franklin. Ajmo naprijed. Ovdje imamo jedan auto i motor koji smo dobili misijom, znači i pokazat ću modove koje ja imam. Znači imam, vidite, znači ovaj mod i imam ovaj mod, znači gdje možete da ulazite u bilo koju zgradu, znači bilo gdje. Ako želite da vam pokažem kako te modove da skinete, ostavite like na ovaj video i komentar. I pomoću onog moda sam stvorio ovaj auto, Kurumu, znači po meni je najbolji auto GTA 5 za mene, mi smo po izgledu i po mnogo moćan. Nju imam pomoću ovog moda, znači vidite, idete ovdje i vidite, znači Kuruma 2, znači uzimate realno Kurumu 2, bilo šta. Tako da u ovom serijalu ćemo se spredati sa modovima. I idemo sada do naše garaže tamo, da vam pokažem šta ja sve imam u GTA 5, tako da ajmo krenemo, samo da i poslije ćemo da uđemo u jednu od ovih zgrada. Tako i ajmo onda da krenemo. Pola ćemo možda i seći dok vozimo. Idemo. Ok. Samo sekund, moram malo da smanjim ovo settings. Ok. Mislim da će ovo biti suviše. Uskoro očekujte Minecraft preživljavanje ili možda još G snimim, nemam pojma. Skywars, tako nešto. Taki će izbaciti Garry's mod. Možda i ja budem snimio Garry's mod, nemam pojma. I ajde ja ću ovo da isječem da se vi ne smorite. Ok ljudi, evo ga, stigli smo, znači to je ta garaža. Imam samo dva auta koja sam, dvoje kola koje sam kupio. Ajmo sad da uđemo. What the fuck, šta je ovo? Okay. Ajde ulazi. Okay. Znači imam samo dva auta, imam Zentorno, njega ćemo možda buđiti u drugoj epizodi, nemam pojma, ali dobar je auto. Tako da očekujte možda njega, a možda budemo i Kurumu budili. Ajde, šta je sad? Hoće ući ovaj više. Evo ga. Nemam pojma šta dugo sve. Znači, ok. Izvinite što sam morao da stopiram. Evo vidite, znači, to je taj Zentorno. Eto. U stvari, ja sam mislio da imam dva auta, ipak imam jedan, već. No, pa. Ok, znači samo Zentorno imamo i zato sad ćemo da jedan auto kupimo. Znači kupit ćemo neki ekstra brz auto, znači nećemo da kupimo neki bez veze, ono. I motor nećemo kupovati, zato jer već imamo jedan dobar motor. Inače, nemam pojma da li sam rekao, ja mislim da nisam. Mi smo Franklin, znači nismo ni Michael ni Trevor, nego smo Franklin. Možda budemo snimali po nekaj misli, nemam pojma. Tu. Da vidim. Ovo je dobro. 350.000. Ovi ne izgledaju loše uopšte. Nemam pojma, da li kupim neki džip? Ajde, 460 neće. Da kupimo nekog džipa? Ili kupimo ovo? Nemam pojma.
Ok, izvinite. Znači, tu u blizini mi je brat. Nemam pojma koju boju inače da uzmem. 50.000 košta, stvarno ne znam. Crna mu najlepše stoji. Na. Sve. Eto, kupili smo. Yes. Ajmo vidimo kako on izgleda. Samo izađemo s neta. Paleno. Ajmo da uđemo unutra i da vidimo kako taj auto izgleda. Znači, mislim da izgleda moćno. Evo ga, sad sam spavnuo. Šta je ovo, Audi? Da. Znači, izgleda jako moćno, vidite kakav je. Znači, nije moćno, ali kad ga nabužimo, bit će moćno. Ali prvo ćemo ovaj Zentorno. Znači, ovaj Zentorno sam već isplanirao kako. Znači, ovdje će, imat će turbo, pa će sirenu ćemo mu staviti i onda ovdje crveno, znači kad bude sijao, to će biti ekstra. Ok, eto, to sam vam pokazao, znači čak smo kupili jedan auto, sad idemo da vam pokažem ovaj mod. Znači, evo, znači rekao sam ako želite neki mod da vam pokažem, vi samo recite, bacite like i napišite komentare. Ajmo onda da vidimo, nema pojma, ajmo nešto blizu. Znači, bukvalno možete i u stanove da uđete. Znači, ne morate, možete i u kuću bilo koju da uđete i u stanove, tako da idemo sad tamo. Ok, idemo da vam pokažem i taj mod, znači stopirao sam klip. Ajmo onda na brzaka da idemo tamo. Ja ću da isečem ovaj deo. Ok, stigli smo, ajmo, nećemo sada parkiramo mrzinu. Ajmo da uđemo ovdje da vidite. Evo, znači vidite, ušli smo ovdje. Vidite, znači, i izvinite služem polukrat opet. Znači, možete da uđete bukvalno bilo gde. Tako da, mislim da možete i ovdje. Mislim da je ovo, da ste ovdje bili u prvoj misiji pljačkali ono. Nemam pojma, ne sjećam se toga. Ok, ajmo da izađemo, znači pokazao sam im taj mod, znači, realno vrate na mapi, evo sad ću vam pokazati. Znači, na mapi možete, gdje god vidite ovo, znači kao vrat, ajde tako da nazovemo, možete da uđete, tako da, I, ajmo sad kući, da odjavimo ovu epizodu. Nismo ništa posebno radili, kupili smo jedan auto i to je to. Pokazao sam vam ove modove, tako da, eto. Evo ga, ljudi, stižemo, znači dosta smo puta isekli, znači treba će malo vremena da spojimo ovu kantasi, ali nema veze. Ok, ajmo ovo da parkiramo za sljedeću epizodu. Fuck, pustio sam. Ok, evo tako. Idemo. Ajmo u kuću. Evo, to je naša kuća. Ok, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidjelo, obavezno stavite like, komentar, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!